Šta ti hoćeš? Čega su nas oslobodile? Kamen. Kamenica. Treme. O kamenica. Ne, Armine, dok si čitam... Boga mi, kolega, da si dovoljno poziciju. Boga mi, ovdje je omanulo. Ufrni, ko je što ti godište? Ide tamo, ne znaš če, man pogledam. Ja sam. Popila kava. Neće nešto opiti. Neka. Spremaju drugu. Aha, znači ipak nikad nije kasno za kavu. A nisam stjela nikom reći, sam rekla sprema se iznenađenje. Jel da? Ko to te veli zove? Reku, ma brza pošta nešto aha, vam donesu. Kad ono nešto vam drugo. Nešto vam drugo. Inače, šta ima, kako si mi? Kako je prošlo ono otvaranje? One... U, odlično. Vidio sam. Imala sam već posjetioca. Uglavnom super. Sad malo zima pa će se ja. Malo stopirati. Znači gore ide. Jeste, znači, ne znam šta se sprije. Na čardak. Ne zna niko, nisam htjela reći. Na čardak. Znači ovdje je znači društvo samo tako šadi. Šadi upad ovdje. Ima li domaćina? Ima. Hoće, hoće. Kakav je to smijeh? Domaćice! Ima li domaćice? Kako ste? Haj mašala, mašala koje su? Pa djeste, kako ste sve redom? Pa nema veze, ima ko ima. A što to dok nije? Kaka maslanica? Kako ste žene? Jeste sve dobro? Sve dobro, mašala. Mašala. Mogu li, kakav je ovo povod sve se okupile? Četvrtak, četvrtak. Ne, pošto dobijeme iz Kalesije malo u memice. Žena je dobila stan, pošto je dobila mali, rekao nam da dođemo, ne merimo, mi svi statu mali. I mi došli, eto... Da se voć kupimo. Ja kako? Više prostora. Šadi, nećeš sjesti. Neka, neka, samo mi polako. A Adu trebamo ugostiti prvo. On je domaćin priče. A da je dobro, svi su mi domaćini priče. Može da bure, ili ćeš ovdje prvo? Znači ja sve mjesto, samo vi sjedite. A hajde, Ada, mlad si, moraš tam u čošak. Hajde, žir. Saj mlad žir. Nemojte mi je odu. Ništa ne dira odu. Ja nikad ne vidim svoga odu. Pa gdje si nastavnica? Šta ima? Evo nastavnice. Kakva je situacija? Mašala. Gaste. Gaste, sve se poremeti. Sve ode helač. Moja, a ti vidje tvoje.
Hajde nam nema, ne vidim. Ode Hajde ako Bog da nazad putuje. Je, vraća se. Pa vraća se malo, valjda i ono to meni. I ono u družbinu tamo da posjeti prvo čovjeka, pa sina, pa unuče, pa ščerke. Čuo sam da nam nema, želi sam ono sve Bog. Pa sina, neka se vraća od nje. Reću bi ono. Moramo malo se dogoditi, jedan taj TV pa malo smanjiti. Ako je tata brada, ne gasi, samo smanj. Još to vidite, mora biti se na gazu. Je, tata brada je. Gdje se, šta ima? Tako im broj, tata gasniš, gasniš. Tata brada je ovo, ne? Gasniš, što je? Ništa ne kasniš, dobro došla, tata je vola. Jes, jes. Bravo, ja malo vas čini se više nešto je bilo udruženje. Pa kad se ide na ovako kad je skupo, onda su svi aktivni. Ne, malo skupile, pa nas je ovako više. A dobro, još nas upitali. A pomašala Manja, smo sve. Koliko fali tu još? Fali nas polijepo. Polijepo, jel ne? Pa je ako ona Dževa opet. Opet Dževa i Hasinija. Zena nam je sad tu. Zena je sad zamjena za Hasinju. A niste meni spomenuli ko si je prijatelj. Sama Ajša, velika nas spomenula, a ostali... Jesmo, Zeno, priča prije. Prije nego što je snimao, to pričao. Hoće ona i do. A to samo nije u eteri zašlo. Ona su švepu, švicarsku i zadnju. Prosto je ona nas poslala. Čekaj, ko sad ovdje nije jasi u Hajru? Ih te mam posla. Zada, ti zamjenica. Te fali Hasija. Hasija, znači. Tebe Hasija fali. Hajra jajsa. Viš koliko i nema. Nije fali Hasija što je zaprašena bila gaćava. Dobro sam ja živio ljudi, samo vam to mogu. Hasija nam je persa. Ne, nama strogo zaprijetila, nemoj slučaj da bi ko podijelio. Šta? Kaže, brišite, samo na grupi napisao, brišite to. Pa dobro, mi smo obrisali ono, što je baš puno bilo, ono masno. Nama, ali ja se zvulno, šta da brišim sad, droga. Mi smo se ismijali, nama je lijepo bilo. I nek bilo Bog nagradi. Amin Bože. Efendice, kako si mi pomoša? Kako si? Ne moram dok dođemo ovako. Svi smo. Zdravlje, dobro, hvala Bogu. Kad su šta promijenilo od onda kad smo mi bili? Nije ništa dobro. Alhamdulillah, sve je postavljeno. Kako mi je Efendija? Dobro, ostaje kod kuće. Dobro je, hvala. Senada, ti si nedavno imala otvorenje te bosanske sobe. To je zvanično, evo Vrpca presjek. Ko je presjek u Vrpcu? Jel muž? Ma nije bio muž. Nije. On je tad, on je tad. On je odnio Vrpcu sa sobom. A smo mi grupno sve ušli, nema osnovi. On je bio deložiran tada. Znači, on bi tad bio blažen. Nemoj da snimate u Vrpcu. Ovo sve ide. Izuzev onih ekspresija. Ja mislim, Vera, mogla sam i pipnu. Nema veze u redu. Ja zadnji i dvojku. Ukrivena žena, hoće da se vidi. A nisam vidla da je treću čovjeku. Zato što je Mera prala sve, ali ovdje misle ona je Mera dosko stajala ovdje. Znam za njih ovaj bilo. Ne znam za treći. Kako koji put dođem sve nas više. Pa ne, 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 Ako je kaže kuća ti jesna, nisu čeva. Tako je. Uglavnom, ovaj sastav žena je bio i prošli put kad smo bili. Da, da. Samo je ova. Nisam prilike, on je stao nešto redom. Da. E sad povremeno četvrti. Mijenjaju se, znaš, povremeno. Nijem ne dođu. Da, nisam prilike. Sad imamo.
Kažem, se nalade. Ja bih rekao da je falo, eto. Dobro, da hajde da se sada. Ja. Ti će da žena koji je sad nema. Ja, onda... Hajde, nema. Ma ja moraš pričat, od sjeća. Nema psihologa. Nema psihologa. A ona da odi, samo udruženja. Bogam, dobar nam psiholog. Uneđe. A što je nema? To nije nema. Sad ona nije potreba. Svaki, ona je bila uprošta. Sad su one same sve psiholog. Ona je rekla, znači, kako god ona njima terapija, tako su one njima. Ona je naš psiholog, a ovo je naša psihoterapija. Jest, zatvoreno kruga. Zatvoreno kruga. A sad će se otvoriti. Pitate, ali mogu sjest? Ne, ovo će znači, samo sam svijet. Ovo je naša gazdarica danas. Svijetu. Pogledaj, ja mi ruku. Povod je... Gazdarice, dobro mi došli. Čekaj, jer se namjesti. Jesi dobro, gazdarice? Malo stidna. Ako se mora dobro reći. Da mi ovako javno kažem, ona treba stan da dobije. Čekaj. Pa ne bi se opština malo više uključila, pošto smo javno izmijeli. Da još to prije dodijele stan. A mi dođe da je ispratimo. Kuće, ona mora ići. Ovako? Da. Dok nije zima. Ona mora ići, a stan joj je prijeko potreban. Biće. Pod hitno. Pa eto, predala je, obećali su valjda. Uglavnom proceduri je. Se naravno otvara konkurs. Košika. Lijepo, Boga. Lijepo se nadeva brza pošta. Da vidi kako mi je dobro. Ona je nama rekla brza pošta. Ona je rekla brza pošta. Ja je znašla kad ja tebe. Niste znali. Ovo je... Brza pošta da dođe. Ovo je surprise. Ona je rekla ima i sada brza pošta. Zato je ovako zbrka ono sve. Da se niko pije, niko plaća. Mogla je žena brzo umrijeti. Se nada. Dobre, ali sad ona samo nije bila dobra kad je bilo 100 za 4. Ovo je super. Ono su bile scene. Samo se vola. Ne obraćaš pažnju, bilo to koja kamera da snima. I nema problema nikad. Ne boji se ona balkanja. Meni je Dina rekla, što će ti to mama, što to ti... Kadina, pusti me, ljubite ma. Aha. Gotovo. Znači i meni tako kažu šta će ti ta starina što skuplja. Šta koga bi jedi briga, ja to volim i ja tu uživam, oni ne moraju ni doći. Ima ko se voli, jedna čaša, ja sam žena, u mene... Ima evo čaša, sad ko hoćeš. Evo, sjedi. Hodi, ja sjedi. Ovo, ovo, pitamo mi se na odu, samo brza pošta da ti nađe. Pa je bilo slučajno u kalesi i kaže pa... Sad kad budemo na odu, nećemo se na odu zvati do zadnjeg dana. Neće. Tvoj djed umro, nije lažo. Tako nekako, ja. Ajde, neka ja volim kad me neko iznenodi, a volim i ja iznenodi. Nekaj, ali lijepo iznenađenje. O, šta fali, kad bude i u mene ti izbizove, šta fali. Jel da? Behija je glavni krivac, nemojte me prepisivati. Ja sam samo šutila, nisam govorila. Nek sam krivac. Ona je rekla samo čuva to. Ovo je lijepo i pozitivno. A i ti se znači i to dio su. Ja mislim šta mi jako... A ja mislim što ti u onom čuško stojiš i ne buniš te mi za mjesto. Lijepo ti, ajde. Ja, hajdi komima, neće niko to primijeti, a zadnja ušla. Oni se malo saslobodili u našem udruženju i krenulo malo pomalo, malo pomalo. Šta ti hoćeš? Čega su nas oslobodila? Kamera. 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 O kamera. Ne, mine, dok si čitam znaki. Boga mi kolega, da si govorio o poziciji. Boga mi, ovdje je omanulo. Ufali, čekaj, što ti hoćeš? Ide taj, ne znaš čeri, man poljeno. Ja sam pošla onoj mailu da ufatim. Daj da joj kažem da šakne, da ne govorim na glas, doj kavu žena. Da, ja to se mimikom uradi, jel? Ja. I šaret. I šaret. Ja, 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 ko snala sve krvi. Ja. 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 Sjeci, sjeci. Imao leda tam. Otvorite. Zapravo, skuha se. Jesu vam ruće. Ko je blizu vrata, nego znamo. Vidiš koje smo neke dana dana imali. E, taman. Kako? Ne moraš ti gazrece ni loš tamo. Kako? Ne moraš ti više gotovo štedim drva. Čuti, kola štedim drva, nisam ni kupila. Pa skupila. Ovako često ih zovneš i nek nadišu. Jeste. Bolje na reču, ima drva, ima šta mi neki nešto smrti, Boga. Ovo je tvoje ševala domaće jabke.
E, mogu vam reći, uzmirila se soba od jabuka. Jesi, jesi, sada. Jednu njima kilo, jedan stavljam, ima tamo te nekako. Sada sam ja bila za vratima. Ona... Čekaj, ti si za vratima bila. Namavali. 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 Ja. Kod Huse i Hoti. Jesam, jesam, jesam. Ja. E, zaboravio sam. A gdje si ti sjedla prošli put kad smo mi bili? U Nimom kriku. Ja, znaš ono kad ona kaže umrojoj suprug, kad kaže umrojoj suprug od karcinoma, Hasija kaže ne fal se i moje. Joj, Hasijaj, Hasijaj. Ja, kad je tebi, oj, reko, dajte, dajte mu vode, umrijeće na majko, Milo, ne daj Bože. Dobro, ja sam taj dan restartovan bio, nefijek, evo sam. Da se saberem, ja. Zato ja u Tuzli kad prođem ulicom svojom, samo mi kažu, Robina, gledali smo tvoju priču i sve. Pa znam što ja nisam mogu s tobom progovoriti. Osmijeha. Ona dobaci nešto. I dok se ja, ono, šta sam ti opitati, ja sam to i zaboravio. I sad je, no, ima i volove, sve kad popusti, kad je ko nazove, nema. Ista je. Ona ti provali, hajde, ja, kako nazem. Kako sam dali kiču, tesala, nisam ja sve. Kaže, jutro skupila je lišće, drabila, grabila, molila se, hoće, hoće, bravo, hoće, ja vam sada. A makla nije. Znači se kudno sada uzimila. Pa bio vam me, ona što me nisi zvala. Nisam znala ćeš doći. Nisam, nije ovo znala da ti klanjaš. Mene je to bravo. Ja, ja, počela, nisam, nisam. Našu. Dože, tako ste dočekali. A mi smo inače gostoljubili. Ja je rekla, imam jednu kam, znijemo klika našu. Čekaj, ko sad nije bio prošli put od žena kad smo mi bili? Ja sam bila. Nije Zelina. Gospođu sam... Ja sam bila, nije bila, nije ona. Nisam ja. I bila. Jesi ti bila bila? Ja sam bila činjenica. Jesi ti, nisam ja bila. Nisam ja. Nije, nije, nije. Nije, nije, nije. Nisam ja bila. Pa ja ona Rahima nije bila. Rahima nije bila, ja. Ismeta, Rahira, Ajša, Zelina i... Udruženja. Sad još. Ja. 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 I što nisi bila prošli put? Bila kod djeci u Sloveniji. Aha, to je već opravdano. A djeca su u Sloveniji, jel da? Ja. Koliko vremena već? Peta godina sad će biti u martu. Pa su oni bili ovamo skoro? Pa jesu dovukli mene, darasili se mene. I koliko si ti već bio ovog skupa? Kako je počelo mi čini. To su oni bili, je to, da budu sigurni. Da sigurni. Da sam kod kuće. Ja su te stavili u kuću. A inače si odavde, jel da? Da se neće, ja sam, da neće sa stanice. Ne, ja sam u Stojišića. Stojišić. U Doto u Stojišića, smahali sam rad. Aha. Gdje šad idi? I četvrtak se znači nemaša. Četvrtak se nemaša. I vidiš što sam i potrepila četvrtak i kod mene i kod vas. Sve cijelo kogu. Četvrtak, tako nosi, četvrtak, svi smo zajedni. Znači, kao esi osam četvrtak. Nije bilo kod pijaca. Četvrtak ne bere maš. Prazno stomaka i četvrtak. Ja. Una četvrtak se nije moglo ni povijest šta je bilo. Baš nije. I onda kad su mi bili... Aha, i sad propali su ti... Ova je napravila, puna zdjela bila. Ja sam to svaki dan pojedla. O, do... Nisi došao, nisi ni pojedla. Ko da sam ja pojedla? Nije, nisi se vikala, deba, Ado, što se duži? Sakrije se! Deba, što nećeš, Ado? E, Boga mi sakrila, stavao zdeku i tam negdje sakrije ovnu zdjelu s roze kolačima, hoće Ado. A ko je ona napravila? Nije bila na faka, nema veze. Nije bila na faka, čaba. Vidim, imala se nada kada je pola rozi koloče. Nesta došli... Nisu bili nikako bunaj, kaj je nasad, nisu bili, nisam i nija. Ti su kolači, nije bili na meni. Nisam i nija. Osnu nama. A bit će drugi. A čekajte da bude 10 godina. To je za godinu. Za godinu. Čekaj, ja 9 punih godina. U oktobru je 9 punih. Reci mi, je bilo kakve aktivnosti na roze oktobar i to? Pa imali smo roze oktobar, samo šetnja kroz Kalesiju. Samo je bila šetnja kroz Kalesiju. Ja, nismo medija, nismo zvali, puno ništa. A, glavno bilo da, da se pojede. E sad, imamo ćemo... svakog četvrtka, pa što bilo, ili donesemo ili spremamo. Ima nisprava. Moj. Smijemo i nešto reći. Ajde. Nadamo se jednoj novoj aktivnosti. Ajde, znači.
Udruženje Zmajevo srce, to je, su djeca sa Downovim sindromom. Downovim sindrom, dobro. Treba da osnovu udruženje u Kalesi. Nije, neće, nije. I ovaj, eto, preporučili su, neko je preporučio nas, oni će imati da rade ku svoj kafićku, restorančić, nešto, da se kuvaju kahve i čajevi. Pa je neko preporučio nas da naše žene podvije četvrtko njima pomognu i mi smo se prihvatile i to je jedno dobro djelo od nas, od naših članica, da pomognemo i toj djeci. Svaka čast. Odlično. Odlična ideja i odlična zamisla. Da, gospodin, hvala načelniku, načelnike. A načelnik? Da. Neću ovo. Naše udruženje, mi smo ovo. Pobjegu, čovjek. Pa vidi, čuj da se vama izabili. Vi ništa ne vidite koji vam mogu, moram otići. Samo vi sve stavljajte što je dozvoljeno. Kad sam ono svirala. Kaže, smo ti, reko, nije malo očinca. Ne vidiš, svirala šarija, reko, ne vidiš ti lijepo. I on uze naučare. Pa nije te sramota tolikog naroda, ti. A ko ti je u kitu gorda? Šemala i bađira. Šemala nije šemala. On na šardini. Ja ima ona kićanka. Ona mlati mora. Srena, nisam srena se. Izbojedla. Hvala vama, Boga mi, evo. Neka se nam došla, hvala vam. Znači, samo kad treba ovako, kad smo neraspoloženi, doći po terapiju, onda izgledamo. Zato ima ulica gledati tu bradu. Ne mogu si za neka. I mogu vam reći, postale ste jako popularne. Jesmo. Ali još bolje. To nam je sve. Iz razloga što nasmijavate gledatelje. Pa jes. I komentari su odlični, evo da vam ako prenesem iz prve ruke, komentari su odlični i evo svi su vam uputili velike pozdrave, salame i kažu samo nastavite tako. Hvala. To je sva našeg udruženja. Čak je jedna gospođa komentarisala, kaže nešto je danima bila u nekoj depresiji, pogledala je tu našu priču, nasmijala je se od srca i baš nam ono svima je pozdravljeno. Baš lijepo, da se spostim na djelom priču. Pa dobro, može se ono priča. Ovo je sam površina što mi se ne uradiš, pa nas, ja! Mi samo radimo malo, iznesemo ovo. Što je rekla ono... Ja. Ono ja. Još da si ja, da si ostavio. E to mi bio. Da ste vi došli, da smo mi ručali, da mi ne znamo, pa da ste tam snimali. E onda bi baš imali šta je snimati. Nećemo svaki put hranu snimati. Nije ovo ni blizu planeti, pa kažem. Pa bak i malo, ajde, nećemo puno. Samo neka nema vizme, nego. Ništa, drage moje žene, hvala vam što ste nas evo ovako ugostile. Iznenada. Čekajte, došli smo prošli put, sorry, kolega je mene, ja sam se s kolegom, ono, prišlepo sam se, ali nisam se pokajao stvarno, bilo je lijepo. Pokajat ćeš se tek ako kolače podježi. Jel da, pojećo malo. Znači, ne bravo, pa tek onda morate ići. Hajde mi odjavimo, pa da mi onda idemo dalje. Mahnite u kameru tamo, evo, pozdrav svim gledaocima, pratite nas i dalje. Članice udruženja koje nisu prisutne. I sretan put predsjednici i Ajši za Švicarsku. Brzo oporavak naš ove Hasi. Ako bi svima ozdravio. One su odjavile toliko, evo, ja ću se prikloniti njihovim lijepim ženama. Probaj ti kolač. Ne smije kolač čekat. Thank you.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.